Drago mi je da se vidimo, da ste svi zdravi i dobro i da već 12. put za redom lokalna samouprava u suradnji sa Centrom socijalni rad izdvaja značajna sredstava, još jednom kažem, u nizu pomoći za decu bez adekvatnog roditeljskog staranja, čiji ste vi staratelji i koji brinete veoma odgovorno i požrtvovano da to budu dobri mladi ljudi. Meni je zadovoljstvo da svi mi imamo tu privilegiju da živimo u ovakvoj lokalnoj samoupravi koja je pre svega veoma spremna da pomogne ugroženim kategorijama između ostalog i da zajedno svi one teškoće koje imamo u radu funkcionisanja, a vi uopšte u podizanju dece čiji ste staratelji, prebrodimo mnogo lakše, mnogo bezbolnije i da prosto lokalna samouprava ima sluha da za sve naše ideje koje jesu za dobrobit pre svega vas i vaše dece za koje se vi požrtvovano brinete. Tako da, još jednom hvala lokalnoj samoupravi što je, kažem, po 12. put obezbedila sredstva za ovu jednokratnu pomoć, koja će dobro doći u vreme najradosnijeg hrišćanskog praznika. Tako da, ja želim da tu pomoć iskoristite na najbolji mogući način. I evo, kažem, to je naš doprinos vama i ujedno da vam čestitam i predstojeće praznike i da ih provedete u miru, u zadovoljstvu.